Pred glumce Dečijeg dramskog studija Gradskog pozorišta Bečej pre više od 4 meseca stavljen je izazov. Na sceni izneti misteriju kakvu nosi thriller Mišolovka čuvene spisateljice Agate Kristi. Mislila sam da nećemo stići da odradimo sve do kraja, ali smo uspeli. S obzirom da uporedim sa prošlom ulogom, pa ne bi, slične su jako uloge, ali ova se da opet malo razlikuje, jer nismo igrali do sad ovako nešto i trebali smo da budemo misteriozni i mislim da smo uspeli dobro u tome. Jer opet prošle predstave nisu bile na ovaj tip, tako da mislim da smo dobro odigrali. U početku jeste bilo naporno dok se nismo uvežbali i naučili tekst. Mislim, imam dosta teksta pa je bilo malo teže, ali meni je bilo zabavno, ceo proces mi je bio dobar. Ja sam na početku mislila da ovo možda za malo starije od nas, ali sam posle shvatila da je ovo taman za naš uzrast i da je možda bolje nego neke teme koje su za mlađe. Rediteljka Aneta Tucakov znala je da su njeni glumci i glumice dorasli zadatku i da će uživati u svakom trenutku pripreme ove napete i glumački zahtevne adaptacije. Prošle godine kada smo putovali na jedan dečiji festival, išli smo u Sisak, deca su se celim putem igrala neke detektivske igre u autobusu i ja sam tu po njima videla da njih zanima ta tema. Ja sam ovaj komad pročitala pre nekoliko godina, ali sam smatrala da su deca mala da radimo ovu predstavu i kada smo se vratili sa tog festivala, ja sam ih pitala da li su oni zainteresovani, da li bi voleli. Naravno da bi voleli, super, i onda smo se upustili u ovu priču. Bilo je zabavno, bilo je i teških situacija, ali nikakvog problema nije bilo generalno, tako da mi zaista treba da budemo ponosni na ovu decu. Ovo što su oni večeras izveli je stvarno, stvarno fenomenalno. Mi je već treća predstava, prva predstava jako mala uloga, druga već mnogo veća uloga i sada srednja uloga, da kažem. I ja sam zadovoljan sve u svemu sa premijerom. Nadam se da ću u budućnosti još negde glumeti. Bilo mi je teža ovu ulogu da prvo pohvatam, pošto ja do sad nisam glumeo baš ovakve uloge i trebalo mi malo više vremena da shvatim kako da odigram ulogu, kako da reagujem na neke scene. Aktivno smo radili 4 meseca pre nego što smo počeli da radimo na komadu, pre nego što smo pročitali tekst. Imali su domaći zadatak da pogledaju jedan film koji je rađen po romanu Agate Kristi, neki drugi film, ne Mišolovku, pošto Mišolovka nije filmovana. I tu su oni videli kakva je gluma u pitanju, kakva je misterija u pitanju. Onda smo pročitali tekst i posle tog čitanja teksta su oni potpuno bili oduševljeni i jedva su čekali svaku probu i tako, baš onako nam je bilo lepo i zabavno raditi. Sva su deca glumci prvi put učestvovala u predstavi koja ovako odiše enigmom, a gluma je obojena hladnoćom i zabrinutošću. Do sada su svi igrali uloge u skladu sa njihovim uzrastom, pa je ovaj komad bio ozbiljan zadatak za sve, od glumaca do rediteljke. Ja se nadam da publika neće pričati kad izađe iz pozorišta ko je ubica, pošto u originalu Agata Kristi je to i zamislila tako, da tamo u originalu glumci zamole publiku da ne pričaju kada izađe iz pozorišta ko je ubica, da bi ta misterija tako ostala i da bi što više ljudi došlo u pozorište da gleda predstavu. Tako da ja se nadam da i današnja naša publika neće pričati, jer mi bismo voleli češće da igramo ovu predstavu. Ali sudeći po sad nekolicini sa kojima sam pričala, niko nije pogodio ko je ubica, možda njih dvoje, troje. Ono što je jako važno, potpuno je bila tajna, deca nisu smela ni roditeljima kod kuće da pričaju šta mi to radimo, ko je ko, koju ulogu igramo, znači sve je bilo zabranjeno da slučajno ne bi nešto rekli, zato što smo zaista hteli da ovo bude velika misterija i mislim da smo u tome uspeli. Roman Mišolovka dobio je ovako, zahvaljujući Dečijem dramskom studiju, autentično izdanje. Dečiji dramski studio iz Bečeja konkurisaće za predstojeće majske igre, jer su željni novih igranja. Agata Kristi je engleska književnica, autorka brojnih detektivskih romana i dramskih dela i jednog od najpoznatijih književnih likova, detektiva Herkula Poirota, koji se pojavljuje u mnogim njenim delima. Zbog knjiga koja je napisala, dobila je nadimak Kraljica zločina. Bračni par stanin, gospođen je na kaznu zatvora.